Akcionari Agrobanke, pitanje za vas. Kažu, pisali ste blog dok ste bili bloger. Pisali ste blog da je to veliko pravno nasilje nad akcionarima Agrobanke i Poštanske štedionice. I sad vas pitaju, kad ste na tom mestu ministra, šta ćete učiniti da se oni obeštete? To nije deo mog resora, niti mogu o tome da govorim. Mislim, vlada Srbije je povukla neke... Ministarstvo financija. Povučeni su neki potezi u prošlosti. Ima dosta stvari koje bih ja voleo da promenim kad bi mogao. Međutim, ono što je potpisano je ono što je...